mene ono što učim još uvek je da slušam druge. Druga stvar je da prenoći, pusti da prenoći, pa reaguj sutra, jer nekad je jezik brži od pameti i sutra se kajete, ali ako nekog povredite ili kažete nešto što niste mislili, a obično se to desi najbliže. Znači, sa nekima s kojim niste toliko bliski i što vas ne dotiče, jer oni koji su vam najbliži, sa njima se najviše i srećiti, sa njima najviše varnica, pozitivni. Najopuštenije proći će. Tako je. Ali, znate kako, uvek se izvinim ako tako nešto uradim. To nekad za nekoga znači, neko ne znači. Vreme leči sve, ali u suštini pokušavam da ne dozvoljam sebi da upadam u takvu zamku.